Dragi moji, već smo stigli do kraja ove prve emisije novog serijala. Zahvaljujem se na pažnji i gledanosti. Vidimo se uskoro. Do tada svakodnevno posjetite naš sajt www.diaspora.tv gde možete svakodnevno pročitati najvažnije informacije i vesti iz grada Beča, kada i šta će se dogoditi u našem gradu, foto, galerije, reportaže, a možete pogledati ponovo i našu emisiju. Ovo je bio samo deo naše medijske mreže, jer već uskoro ću vas obavestiti o našem novom projektu. Do tada, voli vas i misli na vas, vaša Vesna.